proces saradnje u jugoistočnoj Evropi je jedan regionalni format koji je još 1996. uspostavljen i koji je utoliko značajan što okuplja širi format od onog što danas nazivamo Zapadnim Balkanom. Dakle, jugoistočna Evropa znači da su uključene i države i Bugarska i Rumunija i Grčka i Turska pored predstavnika i regiona Zapadnog Balkana i u tom smislu to je jedna jako dobra platforma za, da kažem, komunikaciju i razmenu mišljenja o situaciji u regionu jugoistočne Evrope, zajedničkim inicijativama, eventualnim, naravno, uvek i otvorenim pitanjima, regionalnoj saradnji, dakle svemu onome što su zaista važne teme, ne samo za Zapadni Balkan, već, kažem, u širem smislu jugoistočnu Evropu. Ono što sam ja iskoristila priliku da ponovim ovde, to je jasna pozicija Srbije vezana za nastavak dobre, konstruktivne saradnje u regionu, ali to naravno ne zavisi uvek samo i od nas. U tom smislu smo pozvali sve da pokažu veću odgovornost i u javnim izjavama i u porukama koje se upućuju, dakle, vezano za razna otvorena pitanja koje još uvek u našem regionu postoje i naglasila da naša odgovorna pozicija, iako nije uvek ni jednostavno, ni lako zadržati tu pribranost i tu odgovornost u javnim porukama, mislim da je nesumnjiva i da očekujemo da bude prepoznata. Tu su naravno bili i predstavnici Evropske spoljnopolitičke službe sa kojima smo takođe razmenili mišljenje u pogledu pozitivnog izveštaja o napretku Srbije, dakle, koji je prošle nedelje predstavljen, i od naših očekivanja da otvorimo i naredna poglavlja, dakle, do kraja bugarskog predsedavanja, do kraja juna. Ono što je takođe važno, s obzirom da su i neke zajedničke deklaracije dan pre na sastanku ministara spoljnih poslova bile predstavljene i usvojene, ja sam ponovila čvrstu i jasnu i svima jasnu poruku da Srbija učestvuje u regionalnim inicijativama sa jasnim i potpuno utemeljenim očekivanjima da se poštuju svi aranžmani u vezi regionalnog predstavljanja, koji se naravno pre svega odnose na učešće Prištine, tako da naše učešće je uvek, dakle, da kažem, izvesno ukoliko se poštuju jasna pravila odnosno aranžmana o predstavljanju u regionalnim inicijativama i tu nema nikakve sumnje ni za koga. Ono što sam takođe iskoristila priliku da naglasim, to je da su naša očekivanja u vezi, dakle, nastavka dijaloga Beograda i Prištine, pre svega snažno očekivanje koje sam podvukla da se postojeći dogovori, a pre svega Briselski sporazum koji je takođe pravno obavezujući sporazum uz garanciju i potpis Evropske unije, nešto što mora da bude u najskorijem roku implementirano, posebno vezano za zajednicu srpskih opština. Pomenula sam da eto, u izveštaju se pominje napredak Prištine u osnivanju zajednice srpskih opština. Mi taj napredak još uvek nismo videli, ali tim pre što je prepoznato kao napredak u izveštaju, očekujemo, i to je naš dodatni argument, da se još više očekivanja i pozivanjem i na to vidimo da u naredna 4 meseca Priština mora da ispuni svoj deo obaveza oko zajednice srpskih opština. Ponovili smo našu posvećenost regionalnoj saradnji, to su naravno svi prepoznali, ali i naša jasna očekivanja i naravno očekivanja vezana i za nastavak procesa evropskih integracija. Susrela sam se tu naravno i sa premijerima i Hrvatske, sa gospodinom Plenkovićem. Razmenili smo mišljenja i o nedavnim događanjima. Vidjet ćemo kako će se, da kažem, taj politički dijalog nastaviti. Dosta su teške teme ovih dana bile na stolu i još uvek su. Naravno, tu je bio i pre svega domaćin gospodin Cerar, premijer Slovenije. Naravno, gospodin Denis Zvizdić je tu bio, Duško Marković ispred Crne Gore. Bio je premijer Borisov. On evo danas upravo ide da se i vidi dodatno sa našim predsjednikom Vučićem na ovom Visokom savetu za saradnju između Bugarske, Rumunije, Grčke i Srbije. Tako da mi smo aktivni, mi nemamo od čega da bežimo, mi smo svuda gde treba da iznosimo i predstavljamo pozicije i interese naše zemlje i u tom smislu ja ocenjujem zaista uspešnim i dobrim ovaj sastanak koji smo imali ovdje na brdu kod Kranja.